Deco, ajde izlazite da guramo. Do sada. Moram da žurim na Saran. Pokojnik ne možda čeka. Što da neće možda da pobegne? Hajde. Hajde. Hajde, deco, krstite se u vlasti. Krštava se rad Božji ime. Dragoljub. Krštava se rad Božji Dragoljub, u ime Oca i Sina i Svjatoga Duha. Amin. Počaja se rad Božji Dragoljub. Jeli, Pope? Pope? Koliko treba da platim ja? Polako. Platit ćeš kada vam sveti vodite po slavu. Znaš šta, slavu neću da menjam, a sve drugo menjam. Ja više neću da budem ovde. Nego gde ćeš da budem? Gde me nanese put. Novo ime, novi život, Pope. E, slušaj. Odi vam. Dela moram naplatiti. Nek te Bog blagosilja. Ne treba ništa da platiš. Ajde, uzmi ti. Srećan ti put. Hvala ti, Pop. Vraćajte pare vam. Ajde, brzo. Vraćajte pare. Pomogneš, bre. Vidiš da me bije maler gde god mrdnem. Nemo da mi staneš na muku, je li ti jasno? Radmila. Radmila, čerko.
Pa ne mogu da budeš tako zamerljiva, molim te. Pa vidiš da mi se ne da ništa za što se god uvatim. Ti stalno nešto fantaziraš. A šta fantaziram? Eto za ime. Što si promenio ime? Staro ime me ne interesuje. Ni staro ime, ni stari život, je ti jasno? Pa pogledaj gde si nas doveo. Kao Indijanci, još nam samo šator fali. Radmila, čerko, pa ti treba da budeš razumna, da razumeš stvar. Ti si najstarija. Pa kad stignemo kod ujka živote, ti ima da vidiš, ti ima da imaš svoju sobu. Ti nema da spavaš više sa ostalima. Mislim, ti posebno sobu i dečaci posebno. Ujka života, on je mnogo bogat. On nema ženu, nema decu, nema nikoga. On ima vas da gleda kigolupčiće. Boga mi, tate, ja mislim da si ti tog ujku izmislio. Ujka života ne postoji. E, vidjet ćeš samo kad budemo stigli kod ujka života. Ujka života duša od čoveka. Deco, sedite vi u kolima. Nešto mi je ovo mnogo sumljivo. Ovde kao da je neko umro. Sad će da vidim. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite. Je li bolovao mnogo? Drža ova čakonjak tamo. Pa mislim, ujka. Kako to odje dared? Niko mi ništa nije javio. Iznenadjen je čovjek. Nije mu ni vreme, ali tako. Sudbina. A ujka, gde je on sad? U crkve? Eno ga u gostinsku sobu. Uređuju ga. Snađe, s kim ću novi život da započinjem? Ja, ujko, kuj će ovu imovinu da nasledi? Kuj će da živi ove kuće? Kako da uđem, ded izađem, na koja vrata? Ja, ujko, kako ćemo da gledamo preko satelita bez tebe? Jo, spremajte lepo da ispratimo ujku. Joj, kako ću da gledam tebe, ujko, sam preko satelita. O, ujo moj! Ko je lešun tavka? Moj sestrić. Hoće živog da me strani. Ti bi se ujka obradovao kad bi me vidio. Jebe, šta se dereš? Ko? A? Pa ti si živ. Živ sam, kao što vidiš. Šta ste mislio? Zato što nema muzike da je ovo sarana ovde. Jeli, pa gde je muzika? Evo ide. Ja sam Dragan. Ko, kad si ti dobro? Ja sam došao zde sama. Aha. Aha. E, pa da mi došao. Boje te. Da mi došao. Ja sam došao sa decama i... Jeli, šta se ovo radilo? Veselo sam! Ote mi ja! Imaš to? Ajde, da se prije. Ja se sam prija.
Mojka, molim te da zameriš nešto. Ti znaš koliko ja tebe volim? Ma ne zameram ti, ja ništa znam ja koliko ti voliš i mene i moju imovinu. Samo ćeš malo da popričekaš, znaš. Pravo da isteramo svadbu. A koji se ženi? Pa ja. Ne mogu ikad slaviti. Ma ajde bre, ne mogu da drži više već 3 meseca što bez žene. Koliko? 3 meseca. Ja sam se ženio 8 puta, sreću nisam imao. A ono tvoje bilo, idi mi dođem nego ti da dođe sad da vidiš koja će da bude moja buduća domaćica. Sad ću ja tebi da pokažem neke stvari. Pogledaj! A? Čudo! Jaj, Vojko! A? Šta ti je ovo? Sve bi one tele da se udaju za mene. Sve su to dobre i poštene žene. Ali samo jedna možda bude moja domaćica. Aj, Bože, pomozi. Ma, gledaj se. A? Šta kažeš? Je li Vojka? A? Odakle tebe ove slike? O, pa ja sam davao oglase u Belosvetske novine. Pa oni tako šalju slike, pisma, ima tu razni sudbin. Znaš te, ovaj naš Milojko, ovaj pošter? On je moped kupio od bakšiša koji sam dao i mi svaki dan donosio po jedan džak ovi pisano. Pa ljubo, ovo ti je Valentina Odesa, Ukrajina veterinarka, a? Ujka, ne mogu veterinarku slaviti, mene jedna urnisala. Ja da? Pa jes. A pa ljubo, ovo ti je Poljakinja Irina. Znaš šta ti je oliči? Lepak je upisar. A? Jes. Kao ti kažem, ovaj, mnogo tužna pisma piše. Znaš, kad pročitaš to sve, onda razmišljaš da da se obesniš i da skačeš u moravu. Lele. A? Jedno, Vika, ali ima ovde, mislim, neka naša? Ima, ima. Ima, samo ne dolazi ovde uopšte. To ona ima šansa. Dođemo. Pričao. Ovo ti je mlada. Ovo ti je buduća ujna. Ovo je civilna, a ovo je na plaži. Vidiš šta? Šta je? A? Šta? Lepak je. Je li ona, mislim, iz... Ja, šta je, jeste, ona ti je ruskinja galina. Ujka, da je... Ujka, svaka ti čas, kako umeš da izabereš, mene svaka lepa. Ja ti i Galina lepa, evo. Lepak i upisana. Je li, Ujka, je li ona, mislim, da nas dolazi? Dolazi, dolazi, te recimo mi svadbu 3 dana, a što te mi interesuje da ona dolazi? Pa onako, mislim, nekako mi dođe mi milo, ne? A milo ti, a? Pa... Milo mi, milo mi što ću da imam ujnu. Ja idem na stanicu da dočekam mladu i lokomotivu. Ne brini, Ujka, ima da je prečekamo, nema da fali. Ja ću sve da ti pomognem oko nje. Šta ti ima da pomaže me? Budu staneš ovde da čuvaš pečenje, piće. Ima da bude sve kako doliko, Ujka. Ja kako? Mladoženjak, Boga moli! Admiralin! Admiralin! Neke sretnje! Neke! Živjeli! Ajde, Ujka, srećno! Čaka, ne mogu da mi se ponapijete ovde dok se ne vratim. Taraj! Života prati u vojsku. Ujka, života se ženi.
ženi. A šta ćemo onda? Lolika pisma, Boga. A to će damo da samo da se igraju. Aj ti popi malo valjase. Ajde, valja. Aha. I znaš šta, mogu bi malo da prezalogajiš spremljeno stras Božja. Ja. Aha. Neka, Bore, ponesi to. Ajde, hoće. Slušaj ti, ja kažem tebe nešto. Ti si mnogo mala da mene kontrolišeš. Reći ova pisma da pročitate dok se ja ne vratim. Jebe ti! Ta sve neće se sete, steram im ga majke seljatke. Daj. Ja sam došao da te vodim mopedem. Naše selo odmah preko Morave. Ti Života? Dragoljub. Pravda, Dragoj. U stvari, ja sam Života. Ja sam došao da te vodim. O, Života. Hroši maladjec moj. Ajde, kola! Ajde!
Ajde u kola! Izvinite, gde si se ti to ubila? U vas ta krasiva priroda. A, jeste, u nas sve lepo. Ti možeš slobodno da govoriš i ruski, mi u Srbije sve razumemo. Ja sam učio u škole Kaljinku da pevam, znaš? Ti znaš Kaljinka? Aha. Ovo je poštarski moped, ne brini ništa. Da ga sredi, on ima se vozi ti Kaljinka ti! Kaljinka, Kaljinka, Kaljinka moja, o Kaljinka, Kaljinka, Kaljinka moja, o! Šta mu je? Šta se uznemirio kao svinja pred špricanje? Nije ni njemu lako. Ovo što je čekao ima 25 godina, duga je noć. Da se prelazi. Hoće da to grnem, možda. Hoće da to grnem da ne nazebeš. No, šta ti stiden? Svobodna. Tak. Ej, obuci se ti, more. Hajde mi da požurimo. Šta gledate, bre, vi? Šta ste zinuli? Ajde, požuri malo, molim te, jo. Ajde, to grnem ja tebe da ti... Ha ha ha!
Uzmi mu pušku. Daj vamo tu pušku. Ko vas dovede u moju avliju, majke mu ga nabijem. Dok izbrojim do tri, ja vas nisam video na puškometu. Kak ima da žalje da ga je svarba? Jedan! Čima ste, štetni, poludo! Dva! Bežite, ljudi! Bežite, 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 bežite! Tri! Nije mlada! Tri! Nemoj, ujka, molim te. Gde mi je otac? Ne znam, tu je negde. Sve mi je ovo on izbašuzirao. Samo da mi dopade šaka. Nam treba leba. Može jedno pivo.
Moštene, jeli me, šta je ovo, gde je narod, gde su svatovi? Rastero, mlado ženje sve puškom. Kako rastero? Puškom. A gde je on sada? Gde ga god spao? E, a gde mu ima pet, a? Gde je moj moped? Ja pitam, gde je moj moped? Kaži mene šta imaš. Nik, ja došla tebi, ja nje bila. Vareka Tora je rabotala s tobom, skazala mi nešto, ti mi nje budiš čekati. Ma čekao sam ja tebe, ali tebe nema. Pusti je bre. Ja da te plaćam ove džuđe da te kucaju. Šta se ti ima gupiraš bre? Sad ću ja tebi da vidim, da vidiš gde si došla ti. Plačima, nićeš da pišaš. Ostavi je bre, čoveče. Ujna, ujna. Ulazi, plače tiško. Yes.
Šta radite tu, nesreće? Što je bilo? Veselje je balo tutko. A što se pucalo? Pa to bre veselje, kakav pucnjava? Pa na tvoju svadbu. Koja svadba? Gde je moj moped? Ma koji moped? Pa život, da ti znaš da sam ja došao s moped. Ja sad treba da idem kući. Nema mi ga moj moped. Ti znaš života da sam ja tebi donosio pismo. I da nije bilo pisma, ti se ne bi oženio, ne bi bilo veselje, mlada ne bi igrala, ne bi se slacila. Šta balaviš, bre ti? Pusti, bre, to Šuntovo, kad se rodilo, pa je tako će Šuntovo i da umre. Od kad ga udari onaj bager, on ne zna više šta govori, sve bez veze. I slep. Pa nije ujka bez veze. Kako? Galina došla. Kako došla? Bi? Pa došla Galina. Ti spavaš tamo u sobe. Hrčeš ki kad stružeš cerovinu. Ja sam te budio, 4-5 puta sam dolazio. Drmu sam te, drmu sam. Pa sve nešto mislim, znaš šta ne, ženim se ja. Ženiš se ti. Dobre, kako došla, nije voda pala s nebesa? Pa došla sama. Sama? Ujka da Bog da, da Bog da da ti umreš ako ja lažem. Pa gde sam ja bio? Pa strugo cerovinu. Pa ti se mrtvoso tamo u sobe. Oni ljudi dođoše sa džipem, njih 10 i... Jeli bi? Pa gde si ti bio? Pa ja sam bio tu, mislim, ja sam pružao otpor. A njih je bilo 10 na jednoga u kišnoj noći. Ozar se i to može. Ja bez moj moped ne idem. Kaki bre moped? I šta vi posle? Ujka, kidnapovali je bre, kidnapovali. Šta su je radili? Pa odveli je. Pa šta sad radim? Pa na šta, ujka? Ja predlažem da otnemo mi nju od njih. Aha. Mislim, nismo mi mači kaša. Mislim, ti kako hoćeš, ujka, ona mene samo ujna dođe, ona tebe žena, ti možda se pišmaniš, ali ja tako lako ne mogu da pređem preko njoj. I ja preko moj moped, nema ga bre, kode, upao u Moravu. Šta balaviš bre ti tu? Što? Kako ti znaš da on pao u Moravu, kad si to vidio? On nije vidio. Mene onako mrči svest, kad te budem čaka, udario. Oj, da, moj bre, pa sarajte me to. Jebo te moped. Oj, šta bi? Šta bi? Ja sad idem u doma. Neće možda pale. Evo ga dole, ajde. Poštere, ajde gureš ti. Ma ne tu, bre, guraš pozadi, bre. Ajde, bre, guraj. Gde mi? Ti kad nisi jeo leba, bre, šta? Gurni to jasno malo, bre. Pa gledaj me za vodi, bre, gledaj me sotu ti. Da vidiš ti mojega karavana. Da će li. Ja. A gde šta? Ide, bre, bre. Da rado bi ovo. Sita kiša rosti, mi idemo bosi. Čoveče, vidi, pogledaj tamo. Pa ja ne poznajem. U crveno sukjenče, bre, vidi tamo, bre, tamo gledaj, bre. Kako ima dupe, moš bubu dobiješ od njega. Znaš šta, rekao bi da je on od pozadi, nisam baš siguran, sad će da izvidimo. Pa ti je proteni. Čekaj malo da vidimo, mora se ovo maskiramo, znaš. Da požurimo malo. Pa ajde, idemo. Jel ona, da nam ne umakne, bre. Galina! Jo!
Šta si bre, Zinu? Izvinite. Bilo je. Pa nije ujka, ista ko ona, nije ona. Mi čekamo, idemo na voz, gde je stanica ovde? Vamo bre, vamo. Izvinjavamo se. Ajde bre, ujka bre, nije ta bre. Daj meni. Daj meni. Daj ovo. Daj ovo. Daj ovo. Čekaj, bre, pripavimo, svi ćete da dođete na red. Daj meni. Imaju dinare. Ma jo, kako nije mi, samo marki. Mark? Samo marki. Daj ovo. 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 Proročica antilopa dolazi ponovo za nedelju dana. Svi ćete da dođete na red. Nema problema. Šta si ti ovde? Znaš ti ono ovoj livače pored puta? Nemam ja tu mnogo, 10 are. Ali mi se međašimo sa krivošijama. A njina baba, ovaj, Razumenko gotovstva, odbija rano, brzo će baci kašiku. E, ona je tu njivu nasledila od njojnoga, ovaj, nakončeta po čevoj liniji, njivak i dukat. 6 are, dugme da baciš, ima da nikne. Ali oni pozvali pisara i suda kući, znak. Ništa se ne zna. E, pa ja sam došao da vidim. Šta da vidiš? Baba Razumenko i moj persar odrođeni. Pa baba moja persa bila maćija, deda Stanojlo što je popravo u Albanije. Ali ja sam u stvari došao da vidim... Šta da vidiš? Pa, gde je moj moped? Kak je tvoj moped, bre? Kako da vidiš? Kako da vidim? Pa imam karton. Kad me prozovu, ja uđem i ova antilopa mi sve kaže. Kako ti kaže? Šta ti kaže? Kako, šta mi... Pa ljudi, vi ne znate, ona proročica, antilopa, sve zna šta je bilo, šta će da bide. Pa ne može da se neko izgubi, ona ti odmah kaže di je. Pa gde vi živite, ljudi? Pa ona se bre... Sad čekaj ti, Vika, tu, sad će da sredimo tu stvar. Pojavljivali na televizor. Ej ti, stani, gde si pošao? Pa ja isporučujem piće. Nego ne pitaš šta je s mladom, nađo ste li? I nema da ne pitaš ništa. Stasiono, čuješ li me? Stasiono, uzmi sotonu, bežite nečastive sile. Stasiono, čuješ li me? Stasiono, padi, padi. Vasiono, čuješ li me? Vasiono, uzmi sotonu, bežte nečastive sile, daj decu ovoj ženi. Koliko bi voljela da imaš dece? 2 muška i 1 žensko. Kaže 2 muško i 1 žensko. Muška, 1 žensko čedo. Vasiono, čuješ li me? Usliši joj želju, daj joj 2 muška i 1 žensko. Vasiono, čuješ li me? Usliši joj želju, daj joj 2 muška i 1 žensko čedo. Aj, gotova si. Antilopo, vidi, molim te, da li će da me izbaci iz fabrike? Ne mogu više da komuniciram sa čuvarom tvoje sudbine. Po tom pitanju da dođeš sledeće nedelje. Ajde, izlazi. Ali si ga odužio? Ja, bre, ne mogu više da izdržim, čoveče. Jebeš mu mater, morala sam. Radisave, pravimo pauzu pola sata. Idi da vidiš gde su pare, gde je naš deo. Znaš da nas je Nik preradio prošli put u Žabare. Aj, požuri. Ja. Oh, shit.
naravno. Antilopo. Ne radim ja. Antilopo, izvini, molim te, muka me naterala da dođem kod tebe, nemo da se ljutiš. Samo da mi kažeš gde je Galina, u koje sobe. E, treba ja da se svukujem ako treba. Ne treba, ne treba. Tvoj čuvar nije u moje vasione. Antilopa ne može da gleda u tvoju dušu. Ne može. Stojka? Pa to si ti? Koja Zojka? Pa kako koja Zojka? Slikarka iz Mezgraje. Otkud ti nju poznaješ? Pa kako te ne poznajem, Zojka? Pa ti si crtala po kuća. Jeli? Ti i ja za malo da se spojimo, a? A šta radiš, sudbina je taka, a? E, dobri čoveče, vidim da si istinski poznao. Zojka je bila starija od mene 15 minuta. 15 minuta? 15 minuta. Obe smo talentovane, ona za crtanje, ja za poznavanje ljudske duše. Jedi, Sojka, ovaj Antilopo, izvini, ovaj, a znači ti, Sojka, vi ste, na primer, sestre bliznakinje. Jeste, jeste, otišla ona u grob nevina. Živela bi ona još, ali tela da naslika sliku na krovu jedne kuće da se vidi čak iz vasione. I tako slikala, slikala, slikala i naiđe mačka. I ona viknu, pis, mačko! I samo bup, a lak mi liže se nije ni digla. E, Antilopo, Antilopo, nemo da kukaš, molim te, pa nemo da plačeš. Pa sudbina je taka, šta da radiš? Koja tebe muka muča? Ukrali ni mladu. Tvoju mladu? Nije moju, ujka života se ženio. Mislim, nije moj, on je mnogo star čovek, a ja mislim da mu pomognem, znaš kako je. Pa mi, ako bi ti mogla samo da mi kažeš gde je ona, odu u ves grade. Začekaj. E, ajde, molim te. Vasiono, čuješ li me? Vasiono, čuješ li me? Ej, Lomo, kidnaper, džip, džip! Tajo! Tajo! Ne znam, nemam pojma. Kako nemaš pojma? Diži ruke! Pa što da dignem? Diži ruke! Ajde, ajde. Sunce li vam, seljačko? Šta ti je ovde? Ne mogu ti kažem to, izvini. Šta ne možeš da kažeš? Pa evo! Nije moja majka, vidi. Nije moja stvar. Lođi unutra! Pa nemoj bre ljudi, šta sam... Lođi unutra! Pa nisam ja ništa! Lođi unutra! Ujka! Lođi unutra bre! Daj bre! Lođi unutra bre! Lođi unutra bre! Ujka bre! Ne mogu! Ujka! Ne, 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 ne,
antilopo, ja mi se izvinjavam, mnogo su vi izvređali. Ja imam kartonče, ako... Da, oj, gde mi je moped, ako bi mogli da mi kažu? Pogledaj da ti kažem da se nosiš malu lepu pjezu materinu. Halo, taks! Beži, dakle, beži! Mrz, barabo! Koji si sad pa ti? Ja sam Život, a nama su mangupi ukrali mladu. Mladu? Mm-hmm. Pa ja ako ona pred sve vidim šta će da mi se desi. Pa me mangupi prerade. Bedlan! Vasiono, čuješ li me? Vasiono, čuješ li me? Ti si mnogo dobar čovek. A tako i u Jurž nije žena za tebe. Nego koja? Nije bre. Nije ti suđena. Za tebe je žena duševna, duboka u duši. A gde ja tako da nađem, bre? Na putu si gde susretneš. Samo treba malo da se potrudiš, da se osvrneš oko sebe. Aha. I ona je tu. Ja nisam ništa kriv, naravno bre. Skriv me, Višina. A tebe vodi, Višina. Pa, da mi kažem. Mi radimo pošteno, bre, pusti me. Ja sam učestvovao na radne akcije, bio sam je radnik. Bože, ti je pucan po krivu zarade. Pusti me. Radimo pošteno, bre. Ja sam uzvio bagje, ja sam bio brigadir. Pa tu. Druže milicionero, da ti kažem. Ja me čujem. Ja hoću sve da priznam, samo ne znam šta da priznam. Pa ja vidim da si ti fini gospodin. Ne znam šta ću sa ovom barabom. Pa ja ga ne poznajem. Ja sam oteo pištolj od kidnapera, on te od ubije narod. Ja sam spašavao. E pa dobro, ti to sve ispričaj i sledit ću kad ga vidim. Šta ti je, Brežan? Galina? Pa ne trogaj menja! Galina, to sam ja. Života, mladjec moj. Galina, šta radiš ti ovde? Ну, я танцевала, знаешь, я танцевала. Он, Ник, говорил, что эти документы добры. Знаешь, что, да ты кажем, мой пасош меня изгубила деца, знаешь. Я сам и дапут ишел за фрезу Италии. Ну, что ты овде? Па, я, знаешь что, Галина, я се тебе тражио свуд и... Ти мой Вронски. Что я твой? Ти мой Вронски, а я твоя Каренина. Шта бре балавиш ти, бре? Ко тебе шта пита тамо? Ко сте ви? Я не тама да разговарам на ходнику, я хочу третман. Ma kakvi njegov pištolj? On ima samo harmoniku, pa moj sestri sve bi mrao razgazio. Ja s vama nemam šta da razgovaram. Sve mora da bude po zakonu. Zova će sve da sazna. Moj asistent Radislav je prvi učitelj vatre. Priznat u Svetskoj federaciji. Onda se obratite vatrogascima. Ma nemoj! Se obratim vatrogascima. Zamisli ja ovo nešto. Galina Fjodorovna. Izvolite. Sti Galina. Pa nisam ja Galina. Galina je moja ujna, znate. Ja nigde ne idem bez nje. Pa ti nigde i ne ideš, ti ostaješ. Galina! Ja! Polazi. A kad ću ja da izađem? Ti malo sutra. Nemojte te koji ja bih vas zamolio, stvarno. Nema šta da me moliš. Pa gde će onda da spava, noćas? Ne znam. Ode Galina, osta Karina. Dobro. Šest meseci boravka. Je ti dosta?
Okej, stari. I mala ti se zahvaljuje. Pozivnica za tebe. Nije trebalo. Sprati malo da se zabaviš. Moja asistenta... Barabo jedna! Gde su moje pare? Sad me ne poznaješ, jel? Daj, izvin. Gospodine, vidim da ste obrazovan čovjek. Znate, moj omiljeni pisac nije Tolstoj. Suštinu čovjeka kao socijalno i biseksualno biće opredeljuje Pazolini. Šta? Pazolini. E, gospodine, ovo su sve primitivci. Izvolite, izvolite moje vizit karte. Znate, mi koji smo slični, upućeni smo da budemo upereni jedni u druge. A ne brinite ništa, ništa ne brinite. Zaključimo i vezama, mi ćemo brzo odavde. Normalno, ako vi želite... Pa ja se slažem. Dobro, onda želite. Izvinite, izvolite. Da vas pitam, Da. A što su vas uapsili? Da, primitivci. Primitivci. Zamislite, osumnjičili su me da sam ukrao satenski prustvalter iz robne kuće. Budale. Oni nemaju pojma kako ja kolekciju prustvaltera imam. Da, doći ćete. Da pogledajte kod dalje kako je to divna kolekcija. A šta će vam? Kako šta će mi? Pa to je nešto što čovjek treba imati u ovim divnim priljkama. Dozvolite to. Ja ću vam Thank you.
Nećeš? Ja nije mogu više! Što se može? Sa mnom se zajebavaš, jel? Ja nije mogu! Šta radiš? Zašto se nisi skinula? Ovde se traži meso! Nije ti ova dramska sekcija! Nećeš? Odi gore u sobu! I čuvaj dok ja ne dođem! Šta je te tu? Mašaš se! Mašaš se! Čiča, nisi prikladno obučen. To šta radi? Sada će Čiča da ti pokaže. Si došla po mene. Izvinjice! Galina! Koja si pa ti? Galina, otvaraj! Ja neću! Moj blesavi života! Debala te ženitba! Odutaj! Dobro! Lopuža, raketaška, gde si sakrio moj lov? Gde si sakrio? Smo se lepo dogovorili po ljudi, pipti, pipti, smo se tako dogovorili. Спасибо, добра женщина, спасибо. Нисам я спасибо, я сам антилопа. А, я эстрадня артиста. Ну, знаешь, что той? Артиста? Да. Отлично. Я тебе да правим бизнес. Правда? Пойму крос прозор. Gospodine, tačno. Gospodine, časova. Šta sam ja vama rekao?
Mi smo čvrsto povezani. Zato imamo svoje ljude na svim nivoima. A kako je vaše lepo ime? Dragoljub. Dragoljub, jao. Drago ime, Drakče. Znate šta, da vam kažem nešto. Ja se vama mnogo zahvaljujem što ste vi mene iščupali iz zatvora, znate. Ali ja bi morao sad idem, ja imam neki posao, znate. Ja ne znam gde je Ujka života, ne znam gde je Galina. Ne, Drakče, pa vi se sada ne možete lišavati mojih usluga, Drakče. Naš je život spojio i to treba iskoristiti. Drakče, molim vas, pridržite ovo. Tešno, koha. Drakče, ako je danas dan? Danas je... Danas je Mitrov dan, danas je praznik. Praznik! Ja praznikom stavljam novu frizuru. A najveći je praznik za mene. Susret sa vama. Drži bre, u torbu. Drakče! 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 Pa šta me drakčeš, bre? Šta si navrzao na mene hičuma na decu? Drakče... Čovjek na jarbolu! Šta bulazniš, bre? Ma, mame mi! Evo čovjek na jarbolu! Ujka? Ujka! Šta radiš gor? Ujka, pa šta radim? Upomoć! Šta se dereš, bre? Ljudi, Ujka! Ljudi, Ujka! Si živ, Ujka! Upomoć! Šta ću ja ako ti umreš? Drakče! Upomoć! Upomoć! Jeste, bre, ljudi, celu noć! Ujka! Upomoć! Jesi živ? Upomoć! Gledao sam ko Vuk! Beži, bre, od mene! Upomoć! Ćemo mi nešto da naručimo da jedemo, bre. Počeo ovaj film, ali ništa nisam jeo, bre. Koji film, bre? Ujka, kak je film? Ovo što se meni događa, bre, ovo nije stvarno drevo. Ko na filmu, suce? Ujka, znaš šta, ti si mnogo visio na onem stožetu tamo. Vidim ja da tebe malo nešto, a? Daj, ovaj, kilo jagnjetine. Ima. Kilo prsetine, daj. Ima i prsetine. Jel imaš ti ovoj jagodinsko ružicu? Ima, ima. Pivo, ladno. Ima, jagodinsko. Nastavljamo takmičenje amatera za izbor najboljeg pevača i najbolje pevačice. Prva nagrada, druga nagrada i treća nagrada pečeno prase. Na čelu stručnog žirija je naša estradna zvezda, lepa Jelena iz Velikog mokrog luga. Lepa Jelena će nam odbrati svoj najnoviji hit. Da li ti srce zna, neko ko te voli, voli kao ja. Reci, reci dušo, da li ti srce zna, neko ko te voli, voli kao ja. Yeah!
Steva Patida. Patido bi ja. Da je sreća da sam ja njozin kolega. Pošto se ne prijaviš. Znaš šta ona radi, ona snimi jednu ploču i poslije peva po vaše. Gde bre se prijavim? To mu za takmičenje. Ovako, drmni to pivo i za pevanje. Ma ne dolazi u obzir. Sluša bre, život ne da pobegne nigde. Galina, kako otišla, tako i došla. Nije ona ta. Ja, kažem ja nešto tebe. Ja. Ovoga mi jela i piće ovdje. Ako ti nešto misliš da sam ja oko Galine i ako ti sumnjaš nešto ovaj, na mene. To ti sumnjaš da ja sumnjam. Sa druga žena ljubite. Ona te nekud odvela. Mislim, što se tiče pesme, ja kad zapevam to odpada plafon. Toga mene nema, ali mislim, nešto me grlo me malo zajebava. Inače, mogu biti izađem, ali... Kad bi imao malo da pročistim nekako... Da. Ti mi pići, ili jel? Uš, pa to bi se samo... Ko je? Neko ko te voli, voli kao ja. Reci, reci dušo, da ti srce zna. Neko ko te voli, voli kao ja. Hvala, da vidimo. Novog takmičara. Čekaj malo. Prvo će se prijavi moj sestrić. On je odavno mogu da snimi ploče, samo to njega ne zanima. Ajde, Dragoljube. Ma neću bre, ujša. Ajde. Izvolite, mikrofon je vaš. Prvo ide lako polako, posle estam. A mora su ključi. Hvala ti. Kiša rosi, mi idemo bosi, da krademo grojze i zelene voćke, dragi. Da će drago ljube, dragi. Da će drago ljube. Kukuruzi zreli, celo selo spava, u duši je mojoj i Morava plava. Dragi, drače, drago ljube, dragi, drače, drago ljube. Dolazi sreća, neću da se predam, na redu je treća. Dragi, drače, drago ljube, dragi, drače, drago ljube, dragi. Dragi,
Dobro, ljudi, ko će ovo da plati? Vidi, tačko, molim te. Gde ćeš, bio ćeš prođeš kroz mene. Pričaš bre, ženo. Samo te gledam šta radiš. Šta radi? Zaviruješ mi da tetu pod suknju, sram te bilo. Ko bre zaviruje pod suknju? Ako te udarim sa vema mrelem, ima da broji zvezde odi na vašaru. Šta pričaš, ženo, šta zaviruješ? Sram te bilo. E, teti vašar koliki je? Pa traži sebi ženu kako ti odgovara. Slušaj, ženo. Evo tebe, pa vozi ti, ja znam. Propušio. Juri te po cena vaša. Stavi me u preživaca, molim se. Šta tebe da nisi prišao na trnje, bre? Galina se takmiči. Napravila u šatru haos. Antilopa je dovela. Bežata. Vidi ti, ujka života, drago mi je što si je naš. Ja ću da dođem nekako kući, da uzem decu i da ih vodim. Gde da ih vodiš, bre? Vodiću ih negde. Gde ja tu i oni. Šta bunceš, bre? Te bi kod nas raka popila mozak. Pa šta ja da kažem? Ženim se u 60 godina, bre, ni kuće, ni mače nema. Ti si mi jedini rod i najbliži rod. I sve ono liko i manje što je na sreće tebe da stane. Ujka, kako ne razumeš, bre, ne radi se o tem, bre. Pa da o čemu se radi? Vidao sam mojega sina Stevicu. Mojega prvenca. Lepki upisan, vitak i jablan. Slika mu ravna nije, oči ki na zejtinu, na ikonu da ga meteš. A na tu ko noša širče, te ga samo nađe. Oni brčiće meto i šete, devojko, Bože. Kad mi je umrla prva žena, oni ga odveli u Nemačku. Zamerili mi što sam se ženio drugi put. Krili ga od mene. A ja sam posao dukat po čoveka. Za sreću, dukat sam upratio za njega. Oni ga vratili. Vratili? Ne, mi. Izračunao sam ujka, znaš šta? Danas na Mitrovdan. On ima tačno 18 godina i 37 dana. Nemo da plačeš, ujko, molim. Što nema neku usrnu motku, sam pa vas izlupa ovde. Nemo da plačeš, ujko, kad te molim. Ma ne pamti kad se nemo kako ne bre. Ajde, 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 ajde,
više muškatu. Neka starim ne treba. Stevice, sine, gde nauči ovo? Aikido, stari, vidiš samo kako bacam Nemca. Jesi povređan? Jesi video kako sam ih sve skršila? Video sam. Samo te sam gledao. Ne sam ih sjebala. Ali vidio sam i to kako si. Jedan, drugi. Po volji Božjoj danas venčavamo raba Božjeg Stevicu, rabu Božiju Milicu, raba Božjeg Dragoljuba i rabu Božiju Galinu. Čekaj, pope, ima još! Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanijem, imže propovje Trojica, jedino sušna ja. Gde je moj moped? Stevica Janković. Ajde, polazi. Yeah.
kiša rosi, mi idemo bosi, da krandemo grojze i zelene voćke, dragi. Naše dragoljube, dragi, naše dragoljube.